Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Pa, predlog zakona o građevinskim proizvodima i materijalima sadrži nešto o čemu ni jedan od poslanika ružičaste koalicije u prethodna tri dana nije rekao ni jednu jedinu reč. A to su prefabrikovani, obični, laki, autoklavirni, ćelijski, betonski proizvodi, vrata, prozori, prozorski kapci, ulazna vrata i proizvodi slični po prirodi. Dakle, ovde slušamo o poljoprivredi, verovatno zato što je tu danas sa nama ministar poljoprivrede. Slušamo o fiskalnoj konsolidaciji, slušamo o geopolitičkim stvarima i kretanjima, samo ne čujemo ni jednu jedinu reč o onome šta je na dnevnom redu. I to je osnovni razlog zašto smo predložili mi kao poslanička grupa da se izbriše i ovaj amandman i ceo zakon. Zato što je postalo potpuno besmisleno usvajati zakone u ovakvom ambijentu. I iznova, na svakih godinu ili dve, kao što i ove zakone menjate, koji su na dnevnom redu, usvajate nove. Zato što kada treba da raspravljamo u pojedinostima u ovim zakonima, mi slušamo referate kolega poslanika i hvalospeve aktuelnog režima. Ne slušamo ništa što se tiče zakona, u konkretnom slučaju zakona o građevinskim proizvodima. Dakle, na ovakav način ne treba ni da nas čudi to što je 2015. godine već usvojen zakon o ozakonjenju sa rokom da se u roku od 3 godine svi, a rekli ste da je negde oko 2 miliona objekata nelegalizovanih ozakoni, sad to pomerate za novih 5 godina i kažete da do 2023. ko ne bude svoj objekat legalizovao, taj će objekat biti srušen. Ja pozivam nadležne institucije i organe i ministarku i premijera da prvo sruše objekat na Pančićevom vrhu. Tada ćete pokazati da ste spremni da sprovedete u delo ono o čemu se ovde raspravlja i one zakone koji se ovde usvajaju. Do tada sve vam je prazna priča. Pa možete vi svakog dana ovde usvajati nekakve zakone, a ni jedan ne primenjivati u praksi. Evo, to je jedan. Dakle, srušite nelegalan objekat na Pančićevom vrhu. Ministarstvo građevine je donelo rešenje o rušenju bespravnog objekta. U lancu građenja tog bespravnog objekta učestvovalo je mnogo državnih ustanova i institucija i vi niste u stanju da ga srušite, zato što neće policija da reaguje, neće da se zamera sa nekakvim vašim klanovima ili hoće, a sad ovde kažete u zakonu da ćete rušiti svim građanima koji do 2023. ne ozakone objekte svoje privatne objekte. Dakle, to je osnovni razlog zašto smatram i ja i naša poslanička grupa da ovaj zakon ne treba usvajati. Jer će se desiti isto kao i sa porodiljama, kad ste vi ovde isto čitali hvalospeve i referate prema Vladi Republike Srbije, pa onda shvatimo kad je usvojen zakon kakve su posledice njega, da su smanjena davanja porodiljama danas. Sa druge strane, što se tiče ovog zakona o materijalima, ja ga mogu dovesti u vezu i sa ugovorom za izgradnju autoputa Pojate-Preljina. Očigledno da će se neki mnogo skuplji materijali ugrađivati sledeće godine nego što je to bilo predviđeno 2013. i 2014. Tada je cena koštanja izgradnje Moravskog koridora, koji prolazi od Pojata preko Kruševca, Trstenika, Vrnjačke banje, Kraljeva i Čačka u dužini od 110 km. Cena koju smo imali od kineske kompanije ponuđenu bila je 530 miliona evra. Za istu tu dužinu autoputa od istih 110 km kroz iste gradove, ministarka građevine je danas potpisala ugovor, odnosno pre neki dan, memorandum, na preko 800 miliona evra. Kako to poskupe za 300 miliona evra deonica autoputa kroz dolinu Morave? Dakle, ne radi se autoput kroz neke brdovite predele, ni kroz klance, radi se u dolini Zapadne Morave, u ravnici. Za 300 miliona evra ste potpisali skuplje ugovor sa investitorom i izvođačem nego što je to bila ponuda 2013. godine sa kineskom kompanijom. Dakle,
Radi se o 300 miliona evra i dužni ste da odgovorite građanima Srbije. Jer trošite njihove pare. Tih 800 miliona evra će biti pare koje ćete opet uzeti od građana Srbije. Kroz akcize, kroz prireze, poreze, raznorazna smanjenja zarada, poskupljenja, svega i svačega. I onda te pare dati nekom i tu negde 300 miliona nestaje. Dakle, verovatno će se ugrađivati skupi materijali. Možda je poskupilo gvožđe, možda je poskupio cement, možda je poskupio pesak. Možda će taj asfalt biti mnogo kvalitetniji nego ovaj što je planiran da se ugradi 2013. godine. Dakle, zbog svega toga što se poigravate sa državom i na ovakav način usvajate zakone, pozivam vas da prestanete sa ovakvom praksom, zato što ova praksa nije dobra za Srbiju. Nije u pitanju ni jedan poslanik opozicije ovde, u pitanju su građani Srbije. 6 godina pričate bajke građanima Srbije. Uveravate ih u ružičastu budućnost. Iz godine u godinu. Evo nas na kraju 2018. I opet pričate da ćemo dočekati neku ružičastu budućnost. Ne znam samo kada. Verovatno ste vi već dočekali, vama je svima fino, svi ste se negde uglavili, svima je super, ali siđite malo među narod pa pitajte njih kako danas žive. Hvala.